Nastavnicu istorije Tatjanu Stevanović je 3. maja pogodio metak maloletnog ubice. Sticajem okolnosti je preživela, a njeno ranjavanje ganulo je mnoge. 6 meseci kasnije ona se i dalje oporavlja, a na tom putu našle su se kolege. Vođeni jakom potrebom da joj pruže podršku, pokrenuli su peticiju da nakon svega što je preživela, Tanja dobije nacionalnu penziju. Smatram da Tanja zaslužuje mnogo više, da je nacionalna penzija jedan znak poštovanja koji mi kao društvo, kao sistem treba da iskažemo prema žrtvi tog stravičnog zločina. U armiji kolega tu su i Tanjini nekadašnji i sadašnji đaci, a jedna od njih je Teodora Šulj, koja se, kaže, časova istorije uvek rado seti. Ta neka pravednost je nešto što mislim da mi je najviše ostalo od nje, kako se prema svima na jednak način ponašala, sve nas je gledala na isti način, što, dakle, baš mi je taj njen odnos prema nama kao njenim učenicima mi je zaista ostao kao nešto što, dakle, uvek i pričamo o tome, kada pričamo o njoj, o toj njenoj pravednosti. Peticija je pokrenuta u petak i do sada ima više od 7.000 potpisa. Kolege i bivši učenici koji jesu inicijatori ove peticije su u ovom momentu, stalno smo u kontaktu, osjećamo dobro. Tanja je jako zadovoljna i mnogo je znači kada vidi da ima podršku i da ljudi misle na nju. Zaista mi je drago što mogu da budem deo toga svega i da podelim. Dakle, mislim da je Tatjana zaista predivan čovek pre svega i da moramo da nekako se sami uključimo i odvojimo naše vreme i da. 10.000 potpisa potrebno je da se prikupi pre nego što se inicijativa pošalje na adekvatnu adresu. Inače, nacionalna penzija je priznanje za vrhunski doprinos kulturi, a dodeljuje je vlada Srbije na predlog državne komisije. Anita Ikanović, Televizija Nova.